Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je juče, govoreći o Dori Bakojani, izvestiocu za Kosovo, koja je dala preporuku da Priština bude primljena u punopravno članstvo Saveta Evrope. Dora Bakojani je naime 3 dana pre nego što je promenila svoje mišljenje, usledio je, kako kaže Vučić, telefonski poziv, naglo se pokajala, a onda se setila da nije važna ni ZSO, ni eksproprijacija, ništa, kaže Vučić. I dodao je, sram te bilo. Jel' tako? Sram te bilo. Ja dobro znam ko je izdao nalog da odustanete od principa i da se tako ponašate, sram vas bilo. Sve je to rekao Vučić. Tako je. Neki ljudi imaju kičmu u međunarodnoj areni, a neki nemaju ništa, opet je rekao Vučić. Dobro. Šta se događalo u Parizu u sredu? Danas razgovaramo sa Dunjom Simonović Bratić, članom Srpske delegacije u Savetu Evrope, koja je u našem studiju, i Bojanom Selaković, koordinatorkom Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Ona nam se javlja putem video veze, a nešto kasnije uključit ćemo i iz Podgorice Maju Vukićević, šeficu Crnogorske delegacije u Savetu Evrope. Dobar dan. Dobar dan, gospođo Bratić. Dobar dan, Bojana. Dobar dan svima. Dobar dan. Idemo, bili ste, znači, sve do dešavanja. Kažite nam kratko, znamo, ali ponovite. Ko je glasao protiv i opišite nam atmosferu u oči i posle glasanja. Pre svega bih naglasila da je sada u sredu bio u stvari vanredni politički komitet, budući da smo pre 3 nedelje imali taj, znači, redovni koji se 4 puta godišnji, znači, održava. Ti komiteti su u Parizu, parlamentarna skupština u Strasburu, to mnogi brkaju, pa i vaše kolege. Znači, to je bitno naglasiti da su komiteti uglavnom u Parizu. Tada je izvestilac za Kosovo Dora Bakojani podelila članovima političkog komiteta izvesni memo ili podsjetnik o visokim Dečanima. Tu je u stvari napisano bukvalno da je priznavanje te odluke suda i vraćanje zemljišta manastiru Visoki Dečani kondicija sine qua non da bi takozvana država Kosovo ušla u Savet Evrope. Ono što je zanimljivo, što je krajnji taj paragraf, da kažem, i na neki način kao završnica koja treba da ubedi članove političkog komiteta zašto je to vrlo važno, budući da je 75 godina ove godine od osnivanja Saveta Evrope, da su stavili pod naslov 47 ponovo, znači 47 članica ponovo, Rusija napolju, Kosovo unutra. I na taj način su napisali i poslali poruku i rekli support Kosovo membership in the Council of Europe. Znači, podržite Kosovo u kontekstu nema više Rusa, sada je Kosovo to koje će zameniti. To jeste jedan narativ, budući da se dešava taj rat između Rusije i Ukrajine. I ovo je prosto jedna završnica tužna. Mi smo tada shvatili da će ona svakako insistirati izgleda samo na manastiru Visoki Dečani, to je vraćanju zemljišta. Iako je ona u svim tim našim razgovorima i debatama, budući da je bilo nekoliko političkih komiteta unazad na kojima smo raspravljali o ovoj temi, izričito govorili da su bitna 3 uslova, to je osnivanje zajednica srpskih opština, donošenje zakona o eksproprijaciji, znači da ne mogu da otimaju zemljište i pokretnu i nepokretnu imovinu Srbima na Kosovu, da bi odluku o vraćanju zemljišta manastiru Visoki Dečani stalno karakterisala kao simboličnu odluku, budući da je ona Greek Orthodox. Na kraju se to zaista svelo samo na ovu simboličnu odluku, zato što je naravno najvažnije kako Srbi dole žive. Jeste ovo važno, ali ove najvažniji zahtevi nisu ispunjeni. I onda je na tom komitetu rekla da čim se Kurti bude javio i ispunio jedan od uslova, a najverovatnije samo ovaj, ona će istog momenta sazvati vanredni politički komitet, što se i desilo, znači, sada u sredu, s tim što ona nije došla, bila je uključena online, tako da, eto, ona kao nije glasala za taj svoj izveštaj. Što se tiče zemalja koje su bile, bili su predstavnici Hrvatske, Albanije, Bugarske, iz Makedonije takođe bila Albanka,
Turske, Nemačke, Francuske, Monako, predsjednica Luksemburga, Italije, Austrije, Letonije, Litvanije, Estonije, Finska, Danska, Švedska, Irska, Norveška, Island. Znači, 31 glas je bio za. Je li to svaka delegacija ima jedan glas? Ne, u političkom komitetu imate po dva člana. Po dva? Po dva člana, znači ne može da ih ima više. Neko je od ovih opozicijnih političara govorio da je to 31 zemlja. Znači nije glas jedna zemlja, nego su dva glasa. Ja znam to, nego se to razjasni, da, to je vrlo važno. I naravno... I ta dva člana mogu da glasaju različito. Tako je. Apsolutno mogu da glasaju različito, s tim što je ovdje bio konsenzus da su svi ti članovi glasali zajedno, iako su oni predstavnici različitih partija, tamo i poziciju, opoziciju, znači to su poslanici. I nužno je da biste bili legitimna članica tamo kao parlamentarna delegacija da imate naravno i poziciju, opoziciju u svojoj delegaciji. Druga stvar, znači na glasanju... Niste nam rekli ko je glasao kod nas protiv. Znači, Bilja Pantić, Bilja, šefica naše delegacije i ja smo u političkom komitetu ispred naše zemlje, ispred Bosne i Hercegovine, ispred Dodikove stranke je bila Snježana Novaković-Bursać i ispred Crne Gore šefica Crnogorske parlamentarne delegacije Maja Ukićević. Znači, mi smo glasale protiv, a Aleksis Cipras je bio uzdržan, iako je na početku svog obraćanja, to jest u debati, on rekao da će glasati protiv, ali nažalost... A je li bitno da li je bio uzdržan ili protiv, osim u nekom simboličkom vidu, ili zato što čini mi se se računaju samo glasovi za? Pa nama je sve bitno. Dobro, u simboličkom smislu, ali... Tako da ne, pogotovo što je sam apostrofirao... Broje se glasovi za, ovo je sve jedno. Tako je, broje se, ali naravno da je važno, pogotovo što vi počinjete svoju debatu i raspravu i kažete ja ću biti protiv, zato što nisu zadovoljna sva tri nužna uslova. A onda se u glasanju, kad vidite kakva je atmosfera, jer je zaista bila navijačka atmosfera od samog starta, čak su oni imali ideju da uopšte ne da smanje debatu, nego da nas skroz dovedu u situaciju da se samo kao ovo ćemo mi brzo da završimo bez ikakvih problema, na kraju to ipak trajalo dva sata, ali i kada smo podnosili te usmene amandmane i Francuz socijalista Marie Didier, on je imao isto amandman na tačku 11 koja se odnosila na zajednicu srpskih opština, gde je tražio takođe da to bude preduslov, a ne da se to dešava nakon prijema, što je sada ideja. I ono što je takođe zanimljivo, u ponedeljak se pojavio jedan nacrt izveštaja, a bukvalno dan uoči je došao drugi i te bitne tačke gde je rečeno da u stvari sve ovo mora da se ispuni do komiteta ministara. I to su u stvari izbrisali umeđu vremenu, znači za taj dan i po, i sada je ispalo da oni mogu, da će oni u stvari imati monitoring, a moram da podsjetim... Moram da podsjetim da je i Srbija još uvek u monitoringu. Ali ne pojačano. Čekajte, iako 20 godina je članica, što znači da to sa monitoringom možda traje u nedogled. Da, monitoring je star. Zorane, idemo na Bojanu Selaković. Da te pitan, kako ti tumačiš predsjednikove prilično oštre reči prema Dori Bakojani, izvestiocu, i znajući da proceduru u tim evropskim, ajde da kažem, birokratskim ustanovama, koliko je bitna taj izvestilac, što je u ovom slučaju bila Dora Bakojani? Jeste svakako bitno sve i ovo na neki način jeste rezultat diplomatije Republike Srbije. Ja se samo izvinjam, jer vi mene čujete? Da, čujemo. Samo izvolite. Čujemo. Dobro, znači možemo. Tako da, svakako je to bitno, međutim, ono što je tu problem, i sa čim ja imam problem konstantno kad god govorimo o ovim uslovima i obavezama iz dijaloga, da jeste što otprilike javnosti se neke stvari i neki koraci predstave kao da sad niko nije mogao da pretpostavi šta će da se desi. Predstavlja se na način da eto sad mi smo iznenađeni, odakle sad neke stvari kreću u jednom određenom
toku, a zapravo poenta priče da i ovo što se dešava sa članstvom Kosova u Savetu Evrope i neke druge stvari koje smo imali ranije mogle su se negde naslutiti, ali nisu bile, da kažem, komunicirane prema javnosti na adekvatan način. I onda sad se mi tako eto bavimo danima, jel, tumačimo, interpretiramo šta je ko hteo da kaže, dok se tu sve vreme zamagljuje suština. Suština priče kad govorimo o ljudskim pravima na Kosovu, pre svega o ljudskim pravima Srba, jeste da tu zaista postoji jedan ogroman problem, da trenutno ne postoji mehanizam koji može njima da pomogne, da Republika Srbija godinama unazad nije u stanju da reši ni jedan od ovih problema, pa ni ovaj koji se ticao imovine manastira Dečani, ni, da kažem, ovih drugih stvari koje su se pojavljivale, dakle, govorimo i o eksproprijaciji i o nekim drugim stvarima, i da jednostavno nekako sve vreme se to zaboravlja. Trenutno ne postoji ni jedan drugi prostor za neku ozbiljnu nadu da se to može menjati bez uključivanja nekih dodatnih mehanizama kao što su to mehanizmi Saveta Evrope. I nekako mi se čini da stalno sad vraćamo se na tu priču koju smo mi slušali poslednjih 10 godina oko samog dijaloga, ko je koga pobedio, ko je sa koliko u kojoj rundi, ko je koliko golova u kojoj rundi postigao, dok za sve to vreme unazad prosto problemi ljudi koji žive na Kosovu, problemi Srba koji žive na Kosovu, jednostavno nisu mogli da dođu do izražaja. I čini mi se da oni ni sada nikome nisu bitni u celom ovom narativu, da oni konstantno predstavljaju jednu monetu za potkusurivanje između Beograda i Prištine, i prosto mi je jako žao što tome svemu svedočimo, i pitanje je samo kakav će biti konačan rezultat i kada ćemo videti njegove konačne efekte, a ja se bojim da to zaista ide u tom jednom pravcu da se ljudi odatle iseljavaju. Čekaj Bojana, ako sam te dobro razumeo, samo da te pitam nešto, ali kratko mi odgovori. Ti hoćeš da kažeš, problemi Srba na Kosovu i crkve, to nije upisano u katastar i tako dalje godinama, se ne rešavaju, Beograd ne može da ih reši, Kurti, odnosno vlada u Prištini, neće da ih reši, i onda je Dora Bakojani zaključila sledeće: da bi se ti problemi rešili, Kosovo treba da uđe u Savet Evrope. Je li ja tako, ja te dobro tumačim? Tako to jeste, ta interpretacija da će postojati mehanizmi kojima će i Srbi koji žive na Kosovu imati pristup, dakle, od podnošenja tužbi Sudu za ljudska prava u Strasburu, kao što to rade i građani Srbije, da kažem, pristupa nekim drugim mehanizmima na osnovu toga što će postojati obaveza usklađivanja i zakonodavstva i prakse sa različitim konvencijama i preporukama, i to jeste jedan trenutno jedini način koji može garantovati zaštitu ljudskih prava onih koji na Kosovu. Gospođo Selaković, imam ja jedno, ako mogu da kažem, kontrapitanje Ostojiću. Verovatno ste pročitali. Kako vi ocenjujete izjavu takozvane predsednice takozvano Kosova Vjose Osmani? Takozvane Vjose Osmani. Tako je. Koja je poručila da je Kosovo preduzelo, kako kaže, sve neophodne korake za članstvo u Savet Evrope, a da je formiranje zajednice srpskih opština obaveza, pazite sad ovo, koju će Priština ispuniti tek posle prijema u tu organizaciju. Da li vi verujete u to? Znate kako, mi sad treba da napravimo razliku između onoga što su pravna pitanja i onoga što su politička pitanja. Dakle, potpuno je jasno da poslednjih godinu dana sve ono što je dolazilo od strane Prištine nije ukazivalo da oni zaista žele da na jedan konstruktivan način doprinesu, ne samo da ispunjavaju svoje obaveze, nego da jednostavno doprinesu celokupnoj atmosferi koja se u oba društva
stvara po pitanju dijaloga. Sa druge strane, kad govorimo o Srbiji, tu sad je jedna velika razlika zbog toga što nekako od samog početka vrlo je jasno šta je bio cilj Prištine u procesu dijaloga. I oni to nijednog trenutka nisu krili. Sa druge strane, nama nije bilo, osim onoga što je naznačeno kao nekakva crvena linija, a to je da Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova, apsolutno nije moglo da se nasluti iz poteza predstavnika Republike Srbije, da kažem naših zvaničnika, šta je cilj Srbije bio u tom dijalogu. Ako analiziramo sve postupke, ako analiziramo sve ono čemu su oni, na koje načine su oni savjetovali Srbe koji žive na Kosovu da se ponašaju, ako analiziramo narativ i sve do onog slučaja Banjske, kada se situacija dodatno preokrenula. Tako da, u tom kontekstu, Srbija sada, kada govori da je, želi da zaštiti prava Srba koji žive na Kosovu, mislim da je to s jednim ogromnim zakašnjenjem, jer su propuštene brojne prilike ranije, da se tu, da kažem, insistira na određenim stvarima kada je politička pozicija Srbije bila bolja. Srbija se sad suočava sa činjenicom da jednostavno zahtev i fokus jeste pomeren na nju zbog onoga što se desilo u Banjskoj 24. septembra. Dakle, jasno je da se politička situacija komplikuje globalno i ovo sada jeste to neko političko utvrđivanje pozicije. Niste mi odgovorili baš konkretno, ali hoću da vas pitam i ovo, govorite o narativu. Čuli ste verovatno i za stav Srpske liste koja smatra da je ova odluka nagrada međunarodne zajednice Prištini za, kako kažu, svakodnevni teror nad srpskim narodom. Brutalno, fizički, institucionalno maltretiranje i obespravljivanje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Znači, šta mislite o tome, pošto su se izjasnili predstavnici najjače liste Srba sa Kosova i Metohije? Dakle, to se može shvatiti na određeni način kao neka vrsta nagrade, ali kažem, i sam predsjednik Vučić je juče objašnjavao kako izgleda trenutna globalno politička situacija i negde je bilo jasno zaočekivati da će se stvari ubrzavati ovih meseci koji treba da ishoduju sada i novim izborima za Evropski parlament i novim izborima u Americi. I dakle, jasno je da pre ulaska u tu neku vrstu jednog institucionalnog vakuma međunarodnog, sada dolazi do nekog utvrđivanja političkih pozicija. Da li je ili nije to nagrada, način na koji Srpska lista o tome govori, takođe još jedna ilustracija toga da ne postoji jasan strateški cilj Srbije, Srpske liste, jel, pošto se ona u tom smislu smatra na neki način produženom rukom Srbije, u procesu dijaloga oko toga šta oni zapravo hoće u ovom trenutku. Hvala ti. Dakle, znate, to je došlo, da sve vreme mi slušamo jedan miks, jednu kombinaciju nekakvih narativa od toga da Srbija brani svoj integritet u procesu dijaloga, da onda brani, ne znam, Srbe, opstanak Srba na Kosovu, pa onda sutradan čujemo da je zajednica srpskih opština koja bi bila na neki način garant političkog opstanka Srba na Kosovu nešto na čemu se insistira. Ali, kao što sam rekla, redosled koraka i onoga svega što je rađeno u tom procesu dijaloga, to negde jasno demantuje. Dakle, ne možete vi da izađete iz institucija, ne možete vi da bojkotujete izbore ako hoćete da Srbi ostanu politički, relevantan politički faktor na Kosovu. Ako pričate o integritetu sve vreme,
integritet, zna se kako se brani, ne svakako ovim sredstvima. Ako je bitno da sačuvamo kulturnu baštinu, i za to postoje odgovarajući međunarodni mehanizmi. Meni se čini da sve ovo sada onako u jednoj masi deluje da je Srbija sve vreme na neki način eto, branila jedan mit o Kosovu, pri tome ne vodeći računa šta su stvarni interesi Srba koji, koji još uvek žive tamo, a politički predstavnici Srpske liste samo u tom smislu su na neki način produžetak i tog narativa i tog pristupa. Bojana, hvala ti, razumeli smo. Verovatno, razumeli smo, ali ne znamo da li smo, da li se slažemo, ali smo razumeli što se radi. Ali zato hoćemo da čujemo i Miše, vama hvala, gospođo Selaković, da čujemo i... ovako bi izgledalo. Miše, Kurti napravi probleme Srbima, neće da ih rešava, ne formira zajednicu srpske opštine, mada tu da budemo pošteni ima i naše krivice, jel da nismo izašli, možda bi bila formirana. Dobro, o tome je govorila gospođa Selaković. E sad, oni nagrade vladu u Prištini da bi omogućili zaštitu, ajde da kažem, srpskih prava na Kosovu. Na kraju tako izađe. Ja zaista moram da reagujem na ovo što sam čula od uvažene koleginice iz emisije. Ovo je, mislim, ovo je nažalost argumentacija Sarande Bogujevci u Savetu Evrope, šefice te kosovske delegacije. Ovo je njihov glavni argument. Eto, Srbima će biti super i oni će moći da ostvare ljudska prava kada uđemo u Savet Evrope. To je rekla Dara Bakojani. To je ponavljala prvo Saranda Bogujevci. Znači, to su ponavljali Kurtijevi ljudi. I... jel to nije tačno? A čekajte, molim vas. Znači, i nastavak, sačekajte da završim šta govori ona takođe. Kada to kaže, i onda kaže, nikad Srbi nisu bolje živali na Kosovu. Dodajem im Metohiji. Znači, to nije jedan apsurd, to nije jedno ponižavanje, to nije izrugivanje ruglu svega. Znači, sve ovo što je koleginica rekla, srpska ruka, produžena ruka Srbije, pa najbolje bude produžena ruka Albanije. Srpska lista. Srpska lista. Znači, priča o integritetu, pa da, naravno, bitan je teritorijalni integritet i suverenitet Srbije. Čekajte, ako je bitan ukrajinski, što nije bitan naš? Znači, zašto se... pričamo sad o integritetu ili pravimo Srba na Kosovu? To su dve različite stvari. Malo pre je uvažena koleginica to pominjala, pa je tada niste ispravljali. Znači, ja moram da reagujem na ovo što je ona rekla. Dozvolite mi toliko. Izvolite. Znači, ovo je apsurdna priča. Sve što se dešavalo na Kosovu i Metohiji je bila reakcija na teror koji Kurtijev režim sprovodi nad Srbima. I svakodnevno to slušamo i znamo. Ja ne znam više ko se pravi tu blesa. I naravno da ovo jeste nagrada za njihovo nečinjenje, to je činjenje loše prema Srbima na Kosovu i Metohiji. I u ovoj debati u sredu ja sam upravo i zastupala tu tezu. Vi ćete ovom nagradom za njih, mi imamo opravdan strah da će oni sada biti još brutalniji prema srpskoj zajednici. Zato što su dobili jedan vetar u leđa da mogu da rade tek šta hoće. A ili će moći to da rade ako su pod pojačanim nadzorom? Vidite, taj pojačani nadzor od kome sada svi pričaju, znači ovde postoji u tom izveštaju plan. Šta će u prvoj godini oni da primene, da usvoje konvenciju, pa šta će u drugoj? Znači, ko u to veruje, ja zaista... Ima u tom planu zajednice srpskih opština? Ima na kraju, a pre toga neke silne konvencije koje, naravno, ako ih ikad i usvoje, a zajednica srpskih opština, ako je do sada, ako u ovom momentu to nije formirano, postoji opravdana sumnja i velika bojazan da je nikad neće ni formirati. A jel nije u principu izlazak iz institucije u četiri opštine na neki način dao argument Kurtiju da ne formira zajednicu, jer ne postoji 10 opština koji imaju legitimne organe. Pa da biste uopšte mogli da izađete na izbore, valjda treba da postoji neki minimum uslove nekih elementarnih ljudskih prava. Oni ljudi žive bukvalno u vanrednom stanju, valjda to prepoznajemo kao jedan veliki problem. To što su oni uradili, nisu uradili zato što su hteli da, ne znam, demonstriraju ludilo mozga, nego zato što su odgovarali na teror koji svakodnevno trpe. Ne možete vi da organizujete nešto u uslovima koji su nenormalni za život. Ali ovi iz šest opština sa srpskom većinom nisu izlazili iz institucija. Vi ne možete, znači vi sad stalno brkate teze, vi sad hoćete da kažete da su u stvari Srbi isprovocirali. Ne, samo to iznosim činjenice, ne brkam teze. A da su ovi tako divni i dobri prema svima i da oni su tako, eto, prosto iz ničega. U četiri su izašli, u šest nisu. Dobro, znate šta? Pa je li to činjenica?
ja mislim... Zorane, ali pokušavaš da usmeriš ovu diskusiju u kontrasmeru. Uopšte neću da ulazim u tu priču. Ja imam konkretno pitanje. Koje interesuje gledalce? Ajde, čujem. Kako su glasali po dva člana, ako smo rekli, ovaj, kako se zove, Cipras. Aleksis Cipras. Jeste, on je opozicija. On je bio uzdržan, pretpostavljam da je onaj drugi član koji je iz vladajuće većine. Drugi član, Đorđe Papandreou, nije bio. A nije? Samo jedan bio Grk. Dobro, Španci, dva Španca. Nisu bili. Dva Rumuna. Malo pre sam vam rekla ko je bio zemalj. E, pa sad, to je bilo malo pre. Njega interesuje zemlje koje su priznali Kosovo. Koje nisu priznali. Koje nisu priznali Kosovo, izvinite. Znači, bio je jedan Grk, bio je jedan Rumun, ali on isto iz opozicije. Šta je, kako je on glasao? On je glasao za njih, ali to je neki liberal koji nema veze sa njihovom državnom pričom i vlašću, a svi ovi drugi nisu bili. Slovak niko nije bio, da. Ali, gospođo Simonović... A jel bi bilo... Pa nema isto ono da mi ulaziš u reč. Da vas dve niste prisustvovali. Bilo bi kvorum. Bilo bi? Bilo bi, 27 za kvorum. Pa prema tome time pojačavaš... Nemojte da se sekirate, oni su o svemu mislili. Oni to uradili i bez... Da nije ova i naša delegacija... Ne razumem šta ti tumačiš pitanje. Pitao sam jel bi bilo kvoruma da vas dve ste izašli to. Ja imam pitanje ovo. Pomenuli ste Kurtija. Ja sam pomenuo kod gospođe Selaković pitanje Vjose Osmani. Kako oni mogu, pa to je ucena, kako oni mogu da kažu hoćemo mi i ZSO, hoćemo mi i ovaj treći uslov, ali prvo da uđemo u Savet Evrope. E sad ja normalno pitam, ako gospođa Selaković možda u to ne veruje, da li... Ali veruje Dara Bakojani, kakve veze ima Selaković? Dara Bakojani je pokazala svojim ponašanjem da veruje. Tako je. Ali ja postavljam pitanje, pošto je Osmani javno rekla to i Bakojani i ostalima, prvo mi u Savet Evrope, pa onda Zajednica srpskih opština i ostali uslovi. Je to tačno? Dora Bakojani je bila vrlo izričita u januaru i rekla bez ta tri uslova nema nikakve priče. Pa je ta dva uslova zaboravila. I očigledno se nešto desilo među vremenu ili je bio neki poziv ili neki susret i videli smo da je bilo i ovih susreta sa Kurtijem prošle godine, slike su već objavljene, tako da tu je očigledno razvijena jedna prijateljska saradnja, budući da na svaki put kad bismo dolazili na komitet rekla kako se baš ili tog jutra ili dan pre toga čula sa Kurtijem i kako je njoj obećao, kako je njoj rekao. Inače, u pismu koje je Kurti poslao 22. marta Dori, on se zahvaljuje i kaže da će oni sve ovo sa tih lista što treba da se odradi, uključujući tu naravno i zajedno srpskih opština, učiniti tek kada naravno postanu članica Saveta Evrope. Evo, to su i oni sami rekli, a sada kojim veruje, nekim veruje. I po ustavnom zakonu takozvanom Kosovo. A ima li promjena stava Dore Bakojani eventualno sa Amerikom i sa boravkom Eskobara u Prištini, jer objektivno kad je on došao, eto Kurti naredi šefu katastra da upiše ova 24 hektara na manastir Dečani. Oni nisu nikad bili, niti će biti samostalna tvorevina. Jasno je ko je njih napravio i ko su im ti tutori. Tu su naravno bitni Amerikanci, ali bitni su i Nemci koji imaju vrlo veliki uticaj u Savetu Evrope. Ja ovo pre gledam kao igru između Nemaca i Amerikanaca, nego kao isključivo američku priču. Budući da otkad je Rusija izbačena, Nemačka je preuzela bukvalno liderstvo u Savetu Evrope, kao i finansiranje najveće Savete Evrope. I Dora Bakojani je bila i imala veliku podršku grupe socijalista kojom predsedao Frank Schwabe Nemac, koja naravno je veliki podržavalac nezavisnosti Kosova i svi njeni manje više članovi su veliki albanski lobisti, što smo do sada već imali priliku da slušamo i da vidimo, a mi pogotovo koji tamo boremo. Da, ali kad pričamo o Nemačkoj, nije Kosovo priznala neka vlada sa socijalistima, socijaldemokratama, nego je priznala vlada Angela Merkel. Nema veze, ali oni u ovom postupku imaju veliku njihovu podršku. Imaju doslednost u državnoj politici. Ako dozvoli, Zorane, imao bi pitanje za uvaženog gosta. Kako vi ocenjujete izjavu... Gošću, rodno ravnopravni jezik. Gošću, pravo si. Izvinjam se i vam. Kako ocenjujete izjavu, verovatno ste pročitali ovoga Bislimija, da glasanje dve predstavnice srpske delegacije protiv članstva Kosova u Savetu Evrope, kako on kaže pod navodnicima, nije novina i kaže, evo citiram doslovce,
jer je Srbija prekršila gotovo sve članove sporazuma o putu ka normalizaciji, o kojima su se lideri dve strane navodno saglasili prošle godine u Briselu i Ohridu. Misli da nećemo se međusobno metati u evropskim integracijama. To su gluposti. Naše crvene linije su jasne. Znači, ne može ništa od toga da se sprovodi ako se ugrožava teritorijalni integritet i suverenitet naše zemlje, ako se traži ili de facto ili de jure priznanje Kosova. Znači, to uopšte nije više tema i mislim da je to toliko puta u javnosti rečeno od strane državnog vrha da je, mislim, besmisleno na taj način pričati. Šta oni kažu? Pa naravno da nisu zadovoljni zato što je bilo ko protiv. Oni bi najviše volili da je to aklamacijom sada izglasano. Druga stvar, oni su imali, to je, mislim, bila takva jedna grozna atmosfera. Ja i ovom prilikom, a i drago mi je što ćete uključiti i gošću iz Podgorice, Maju, znači, te dve žene koje su došle samo zbog ove teme, ali samo je ovo bila tema političkog komiteta, znači, Snježana i Maja, koje su, pogotovo Maja, koja je dobila takve pretnje, i ona je rekla u tom svom izlaganju, ja od kad sam rekla da neću glasati za prijem Kosova u Savet Evrope, ja imam preko stotinu pretnje od Albanaca sa Kosova i kaže, ja ne mogu ni da zamislim kako je onda Srbima kako tamo žive, kad ja ovo doživljam. Znači, to su, mislim, zaista dve heroine i evo, ako mogu da iskoristim ovu priliku da ih predložim da ako neko treba da dobije orden za sledeće sretenje, to su njih dve. Ona je iz Kneževićeve stranke, a druga? Tako je. Iz Dodikove, Snježana iz Dodikove. A druga iz Republike Srpske. Snježana Novaković. Ali, odluka se donosi na ministarskom nivou. Znači, mi imamo u aprilu od 15. do 18. zasedanje. Trebalo je da bude u četvrtak 18. ove izveštaje pomerili su na utorak, to je od juče informacija, zato što četvrtkom već dosta ljudi ode, znači vrlo im je bitno da imaju što više članova. A posle toga će biti, znači, 11. maja komitet ministara koji, naravno, konačno odlučuje. A ovo u aprilu, šta je to, kako se zove, koliko ima tu? To je usvajanje izveštaja u plenumu, znači u plenumnoj sednici, gde ćemo onda videti šta će biti sa amandmanima, gde predstavlja izveštaj DORA onda zvanično, ko izvestioci iz pravnog komiteta i koalicija, i onda ide rasprava u plenumu. Nadam se da ćemo mi dobiti priliku da govorimo, naša delegacija, i posle toga se predlažu, usvajaju bio amandmani. Naši amandmani su, nažalost, već i sad na ovom političkom komitetu nisu prihvaćeni, ali to sad ne mora da znači, možda ćemo dobiti u plenumu neku veću podršku. A u plenumu koliko ima članova plenum? Ili su to samo po dva? To je celokupna skupština glasa, svaki poslanik. Ne, pa koliko mi imamo, dva ili više? Pa imamo celu delegaciju, to je 7 glasova. To je koliko ljudi? 7 glasova. Jer svaka zemlja ima 7? Ne, nema. Po veličini. Poveće zemlje imaju više. Po veličini, tako je, po veličini se određuju. Ne znam, najveće zemlje imaju po 18. Tu znači ima jedno 600 ljudi. Pa ima ih. Je li tako? Tako je. Mislim i više. I više? Da. Pošto imate i posmatrač. I oni ne glasaju kao zemlja, nego glasaju po ideologiji partijskoj. Socijalisti, konzervativci, liberali, fašisti, komunisti. Znači, koncipirana parlamentarna skupština jeste po partijskim političkim grupama, koje uglavnom daju preporuke, da ne kažem direktive, kako da glasaju oni koji pripadaju određenoj političkoj opciji. I po tome se u stvari odnose najviše u glasanju. To jeste kriterijum, ali ne mora naravno da bude. To znači levi iz Grčke i iz Finske glasa isto? Evo, recimo, grupa socijalista je se mobilisala jako da što više članova političkog komiteta iz grupe socijalista dođe da podrži ovaj izveštaj. I oni to nisu krili. To znači levičar iz neke zemlje treba da sluša njih, a ne svoju vladu ili državu? Pa, valjda će svako od tih poslanika odlučiti sam u ovom slučaju, ja se iskreno nadam. Aj, najavi Crnu Goru, Milorade. Ne mogu da najavim Crnu Goru, pošto mi iz režije javljaju da imamo nekih problema tehničkih u vezi sa uspostavljanjem video veze sa Podgoricom. Pa samo ću podsjetiti da je gospođa Maja Vukićević, to ste i vi rekli, glasala protiv prijema Kosova u članstvo Saveta Evrope, da je ona to najavila, da je imala zbog toga silne pretnje koje su dolazile i sa Kosova, ali kako kaže ona u jednom od intervjua, i od strane manjeg dela
podržavalaca Demokratske partije socijalista. E sad, važno je napomenuti ovde, a to sam hteo da pitam i gospođu Vukićević, ali pošto imamo problema, ako se uključi ponovi, znači neće, pitam sada vas, gospođo Ristanović, da li vam je poznato da je Ristanović, izvinite. Da ti pade gospodo Simonović, izvinite. Pa ne znam, malo sam zbunjen, izvinite. Ja. Da li vam je poznato da je ministarka za evropske poslove Crne Gore, Maida Gorčević. Da, čuo sam to juče na konferenciji. Izjavila u Prištini na zajedničkoj konferenciji za novinare, moram da budem precizan, sa zamenikom premijera Kosova Besnikom Beslimijem, da će Podgorica podržati ulazak Kosova u Savet Evrope kada o tome bude odlučivao komitet ministara organizacije. A on kaže da je glasanje gospođe Maje Vukićević njen lični stav i da nije iznela stav svoje stranke. Svoje stranke? Iznela je stav svoje stranke? Da je to njeno lično mišljenje. Pa dobro, tu glasa se politički, ne glasa se državno. Da, to je tačno. E sad ovo, kada bude ovaj plenum, jel tu treba dve trećine da bude? Ili treba dve trećine kada bude ministarski sastanak u maju? Pa ministarski sastanak treba da ima dve trećine. On odlučuje. On odlučuje. A faktički ovo je rasprava u kojoj će neki glasati ovako, neki onako. Ključna stvar, naravno, za prijem jeste komitet ministara. A izveštaj se usvaja kao preporuka za komitet ministara. I tu u principu Kosovo ima, normalno ministarka Crne Gore će glasati onako kako je državna politika, priznali su Kosovo. Evo, već su i najavili i raduju se tome, da. A to znači koliko, 30 i dve trećine? Imaju dve trećine. I zato mi govorimo da je primanje izvesno. Da. I naš odgovor će biti snažan, ozbiljan i odgovoran. Kako po vama treba da izgleda taj odgovor? Da bi bio snažan, ozbiljan... Pa mnogi postavljaju pitanje, ajde da budemo konkretni, mnogi postavljaju pitanje da li ćemo sad mi izaći iz Saveta Evrope. Znate šta, to je sad otvorilo jednu raspravu kod nas, ali meni je u stvari to simpatično sa jedne zaista fenomenološke strane. Znači, nešto što se dešava, što se nikada nije dešalo. Što je apsolutni presedan. Znači, niti je država, niti po statutu Saveta Evrope može da bude. Sve ovo što su napisali da na osnovu simboličke predaje zemlje koja inače 7 vekova pripada manastiru Visoki Dečani, vi sad ulazite u takvu organizaciju i postavite punopravni član i sad, a šta ćemo mi sad da uradimo? Sada mislim da je vreme, ko što je i predsednik juče najavio, sada treba da se razgovara, da se napravi neki konsenzus, da se čuju ti eksperti, da čujemo te pravnike koji mogu da reše ovu kvadraturu kruga. Ja bih zaista volela da vidim njihove predloge i da naravno javnost raspravlja o tome. Najlakše je reći da ćemo izaći. Ja ne bi, pritom nije to niko rekao od državnog vrha da ćemo mi izaći, nego da ćemo imati odgovor. Predsednik je rekao da je i to opcija. Ne da ćemo izaći. Ne, prvo je bila izjava da ako oni budu primljeni, to je faktički kao da smo mi izbačeni. A nije rekao da ćemo mi izaći. Znači da to ne mešamo. Treba naravno napraviti neki vid demonstracije, naći neki način da se jasno stavi do znanja šta su oni uradili, šta planiraju da urade ili ako do toga dođe, a najvjerojatnije hoće. Ali ne treba donositi naravno ishitrene odluke, ali svakako treba uputiti jedan jasan protest i demonstraciju da smo mi apsolutno protiv toga. O izlasku samom činu, to je već jedna ozbiljnija tema i ja ne bih sada nju ni započinjala i mislim da bi bilo besmisleno, čak i da znam šta može da se desi, mislim da bi bilo neodgovorno. A jel postoji nešto, ili je bilo u prošlosti nešto što se zove samo zamrzavanje? Pa pitam, prosto razmišljam neki između opcija. Zamrzavanje konflikta. Samo zamrzavanje. Ja mislim da imate mnogo maštovitijih gostiju koji bi se vama čakulali na tu temu i ja se ipak ne bih usudila da sada o tome pričam. A i to nije bilo, se desilo ranije. Gospodin Ristanović. Nije se desilo ranije. Pa svašta se dešavalo ranije. Opet je Ristanović. Gospodin Simonović. I zbog mnogo toga nas vraća u prošlost, kao što smo juče čuli, evo sada će ponovo i da pokrenu priču oko genocida u Srebrenici. To su sve stvari koje usložnjavaju sve ove procese i nijedan od ovih procesa nije izolovan slučaj, povezani su jako i zato je nužno da imamo jedno jedinstvo i da imamo jedan ozbiljan pristup svih aktera na političkoj sceni. Da li će Dunja Simonović Bratić biti 15. aprila
u Parizu ili Strasburu, gde će to biti? Biće cela srpska delegacija tamo, da. Svih sedmoro. Hvala, bila je ovo Dunja Simonović-Bratić. Tako je, hvala ti, izvinjavam se na greši. Bojana Selaković, inspirativan je razgovor bio, hvala.